Pozdrav moj dragi ranci svetlosti. Htela sam sa vama danas da popričam o nečemu što je za mene lično vrlo inspirativno, a to je jedan, pre par dana, jedan objavljeni citat od Abrahama na našem sajtu koji me podsjetio na neke stvari koje sam ranije pričala sa vama, ali sada ponovo želim da vam ih spomenem i da vam skrenem pažnju koliko je to ultra bitno. Prvo ću pročitati citat, znači ovako glasi. Kaže, najznačajnija stvar koju roditelj može učiniti kao svoj doprinos bilo kome jeste sopstvena konekcija i stabilnost. Efektivan roditelj je onaj koji je srećan. Efektivan roditelj jeste roditelj koji se smeje često i lako i koji ne shvata sve tako ozbiljno. Abraham ovde govori o roditeljima, ali ja vam mogu reći da ovo možete primeniti na sve i svašta. Znači, bukvalno sve i svašta. I na svakog. Znači, toliko vas, nas, znači i sebe, self included, kukamo, žalimo se na druge, žalimo se na naše prijatelje, kolege, državu, ovog, onog, levo, desno. Znači, svako nam je krivi, svi su ovakvi i onakvi, a mogli bi biti ovakvi i onakvi milion puta bolje. I svako mi imamo da nađemo na zamerku i svako nas barem malo nervira i barem, jo, kako može ovo, kako može, ne mogu to da smislim, bla, bla, bla. Znači, svi su nam nekakvi, jel? E, ova stvar je nešto što je ultra bitno i što vam ultra može pomoći u tom svemu. A to je da morate jednostavno da prihvatite to i da prihvatite tu odgovornost da vi jedino možete da promenite ovaj svijet kroz način da sebe promenite. Verujte mi, znači 100 miliona puta sam se u životu već suočila sa tim i mogu vam to potpisati, ne znam, ultra. Znači, vaša sobstvena konekcija i stabilnost, znači to je nešto što je, što ljudi ovako to kad vide, oni ovako. Ali bukvalno vam kažem, znači bukvalno, oni se u momentu ispišu, u momentu se promene, u momentu ste zarazni i vi na njih bacate tako dobru energiju, da je to nešto, nema ničeg što je bolje od toga, jer mi varate, znači nema, jednostavno nema, evo ja znam po sebi, znači u odnosu Ivan i ja. Kad god sam ja nešto se žalim na njega, jo, kako, on nikad to neće promijeniti, znači ja mogu da dubim na glavi, on će to pičiti po svom, boli ga uvo, ali uvo ga boli, znači bukvalno. Ali kad god ja uzmem i sama krenem to da radim, nešto, nije bitno, ne mora to biti, recimo ako ja stalno kukam, mogu bi ono, i ne vjerujem što on to ne radi, ako ja uzmem sama i budem ta neka osoba preduzimljiva, sposobna, vredna, ne znam šta, on to catchinguje, znači on to uvati, razumeš, u momentu i on odmah krene da pravi rasporede, on odmah krene nove stvari da započinje, da završava stare, da je aktivan, da ide vamo, da juri namo, da 1000 kreativnih stvari uradi, onda još da stvori još vremena za, ne znam, nas i za sve i bla bla bla. Znači, to je nešto što je zarazno, ta pozitivna energija je fantastična, fantastično zarazna. I šta sam još htjela da kažem, da. I recimo, na primjer, kada primetit ćete to, znači kada se fokusirate, ovo što kaže, samo pročitam, kaže, neko je sećan, efektivno je to jeste roditelj koji se smeje često i lako i koji ništa ne shvata tako ozbiljno. Da, to je, znači, o tome smo pričali pre koji dan, ali opet ću da spomenem. A to je da kada se opustite i kada odbacite te neke sitne, kako da kažem, te tako neke silne principe koje mi ljudi gajimo, kao ja da nešto mora da se radi na određen način, inače ne valja, inače nije dovoljno dobro, bla bla bla. Kad otpustimo to, i kada se fokusiramo na sebe, da mi povisimo svoju vibraciju, da naša vibracija bude dobra, da smo mi srećni, da se lako smemo, da smo raspoloženi, da smo nemam pojma, 500 na sat. Vidjet ćete da se drugi ljudi menjaju i jedino tako i na taj način možete da krojite svoje odnose u životu sa ljudima.
jedino na taj način. Znači, evo, ja ne znam šta da uradim da vas ubedim u to. Znači, ja svaki dan se susrećem sa tim iskustvom. Ja se svaki dan susrećem i koliko god da me neko nervira i koliko god da me nerviraju načini drugih ljudi, načini na koje one rade stvari, načini na koje žive, načini na koje komuniciraju, koliko god da me to ide na žice, džabe mi to sve. Tek onda kada sam ja raspoložena, oni se prosto promene, oni su drugi ljudi, majke mi, znači oni su drugi ljudi, prosto jednostavno ne znam kako da obrazim, ne vredi nikako drugačije. Uvek, sve što vam smeta u životu, vratite pažnju na sebe, znači vratite pažnju na odgovornost, fokus, sve vratite na sebe, pitajte sebe, Bože, a kako sam ja po tom pitanju? Sam ja baš tako, ne znam sad, o čemu god da je reč, sam ja baš tako, ono, uspešno u tome, kao što tražim da drugi ljudi, kao što očekujem da drugi ljudi treba budu, kao što očekujem da treba bude ova država, fakultet, škola, lekari, šalteri, otkud znam, nemam pojma. Jer sam ja isto tako. Jer sam ja, u čemu ja mogu biti još bolja? Dalje da se fokusiram na to. Hajde da se fokusiram na to i hajde da svoju pažnju skrenem na to što je pozitivno, na to što je kreativno, na to što je na meni. Jer bukvalno jedino tako možete da menjate bilo šta, verujte mi, zaista. I zato mi je ovaj citat toliko fantastičan i ne znam, kaže, efektivan roditelj je onaj koji je srećan. Koliko ste vi srećni? Ajde pitajte sebe, znači, koliko ste vi srećna osoba? Koliko? A koliko možete još da budete srećnija osoba? Znači, da, ne znam, vreme koje provodite sa svojom porodicom, to bude jedno kvalitetno vreme, srećno vreme, da ste radosni, da niste zahtevni, da niste teški, da niste ono puni nekih principa i ne znam, pravila i ne znam, nija čega. Znači, gledajte da na tome radite, da se opustite u životu, da pustite tu radost. Pa vi sada živite ove godine. Ove godine su sada. Znači, one se neće nikad više ponoviti ovako, u ovom stilu, u ovom obliku, u ovom životu. Znači, sada trenutno živite jedan jedini život. I to se uvek setite. Uvek se setite toga. Tako da, eto, želam sam da sa vama podelim ovo, jer zaista mene ovo iskustvo lupa na svakom koraku. Znači, ja ne znam, ono, naučila sam u vožnji da uvek afirmišem dobro i kad se vozim sa Ivanom, znači da uvek ono, afirmišem kako su oko nas super vozači i bla bla bla, znači tu sam ono, to sam presekla ono kao iz najsebičnijih razloga, znači zbog sopstvene bezbednosti. Ali ovako stvarno priznajem da nekad kad me neko iznervira, naprimjer ne znam, prodavnici ili bilo šta, umem da ono kao razmišljam o tome i da kritikujem. Počeš i od toga pa preko ono, svojih rođenih, znači porodici, mame, tate, sestre i ne znam nija kome, znači umem da onako opletem i da očekujem od njih nešto što ni sama ne dajem. I onda se nerviram i onda me uplaši me, kao šta radiš to bre? Onda me to se, ajde mam, ajde kod mene. Bravo! I Kala me isto iznervira, vrlo često očekujemo nje da bude bolji pas, mirni. Tako da, eto, potrudite se da poradite na tome i to je nešto što se svaki dan radi, znači to nije nešto se savlada sad odjednom, pa nema pojma, ste pametni, nego ono kao da živite milijun puta neki stres i ne znam nija šta i onda shvatite ono kao daj, ajde da pustim to sve, ajde ja ću to sama da uradim i da sama budem tako i onda odjednom hop, ljudi se menjaju, postaju drugačiji, krenu da rade one stvari koje ste želeli da rade i kako ste želeli da rade i jednostavno promeni se sve, promeni se što je fantastično. A što, znači, to nam je krajni cilj, jel da imamo bolje odnose sa svojim bližnjima i uopšte u životu, da imamo super odnose sa ljudima, znači sa kojima se srećemo, nemam pojma, u svakakvim situacijama, jel? Tako da uvek gledajte da skrenete svoj fokus na sebe i da pitate sebe šta je ono, šta ja radim, šta je ono, kako se ja ponašam, kakva sam ja, šta ja činim da to bude tako u mom slučaju. I pretočite uvek to u svoje primere, znači ne sad bukvalno tražiš od nekog nešto, pa sad i vi to morate, ne. Nego esenciju toga, znači da li ste vi takvi. E, to je to. Ljubim vas puno i pozivam vas da dođete na naš forum, na Google+, na Twitter, na Facebook, da se subscribe-ujete na moj kanal.
i da se družimo na našem forumu, ne znam da sam rekla, možda jesam. Puno vas pozdravim i vidimo se. Ćao!